Sećate se, sad skoro je bio snimen film i ušao je komunista unutra i uzeo i pištoljem pucao u ikonu Isusa Hrista. Ostali su 3 metra. Vi se krstite, kaže, ovako ja ću 3 puta da pucam, kaže, u toga koga. Zamislite, to Nemci nisu radili. Tom čoveku je naglo pozelo. Kroz neki dan on je podivljao. I onda se setio u tom takvom stanju šta je uradio i u pijanom stanju došao od sveštenika u crkvu. Prvo ga provocirao jer đavo u njemu je, kad je sveštenik bio onako dobar, video da može i onda strada, ali ako se potrudi da mu priđe kao čovek čoveku, onda može i da bude čudo. I to se tako i desilo. Sveštenik kaže, se kaješ za to? On kaže, kajem se. Stavi mu epitrahilj, pa iste sad, od onoga unezverenog čoveka, česni oči, blagoslovite suze mu. Pazite sad koji trag.